I pozdrav ljudi. Ajde da napravim uvod za današnji klip. Ja sam kao ona žaba što je vidjela da se konji kuju pa digla nogu da se i ona kuje. Krenuo sam do Turbo Maxa, to je novi karting, to je nova karting staza koja je zatvorena i mislim zatvorena, otkrivena. I ima električne kartinge. Oni su na putu između Beograda i Pančeva, pančevački put tako reći. Idem polako ka njima i idem da probam. Nisam sada baš ono što kaže da sam vidio šta ostali rade pa da idem i ja kao da snimim nešto. Naprotiv, jednostavno u meni gori ta želja za kartingom i tako to. Nisam možda ni pričao, nekad sam se kako amaterski tako i profesionalno bavio tim sportom. Ako budem uspeo danas da vozim, pa ću u povratku da malo više ispričam o tome. Naime, stvar je jednostavno vozio sam po Srbiji kako Autokomerc, kako Adu Huju, kako Kulu, Jagodinu. Tako imam i želju evo da provozam i ovu stazu. Ja zaista imao sam i svoj karting i vozio sam i profesionalno dve kategorije ovdje u Srbiji, dva takmičenja tako reći. Vozio sam i tu karting amatersku ligu, Veo kartu. Ja iskreno moram da priznam da sam bolje trke i lepše vožnje imao u amaterima nego u profesionalnoj kategoriji, ali više o tome ću pričati posle moje vožnje na stazi Turbo Max. Ako uspem danas uopšte, pošto 1. maj je, verujem da su gužve, ako uopšte uspem da dođem na red i da provozam danas. Ali dobro, i ako ne provozam, pričat ćemo u povratku o karting sportu. Toliko za sada, neću da trošim bateriju, javljam se kada dođem na samu stazu. Usporit ću malo da mi vetar ne smeta, pošto želim još nešto da dodam. Ostavit ću, koristim jednu aplikaciju na telefonu, iskreno zaboravio sam kako se zove, ali vidjet će se u videu. I ostavit ću putanju kojom sam išao do Turbo Maxa, da bi ljudi koji idu recimo sa Galenike i Zemuna imali eto čisto da ako ih zanima ta ruta kojom se stiže do same staze. Pristižem polako, malo ću sporije, ali nisam siguran gde su. Mislim da su ovdje. Jeste, evo ga, Turbo Max, to je to. Stižem polako, znači. Sad ću vidimo da li ću imati sreće da mogu da probam. Verujem da je gužva. Mislim, i ako ne budem imao, doći ću drugi put, nije sporno. Što kaže, za nas koji smo na dva točka, nije nikakav problem da dođemo ponovo, da se provozamo još koji put. Baš sam danas gledao na Instagramu neki klip dva bajkera na motorima dolaze do raskrsnice i ovako stoji levo kilometar do kuće, desno 20 km do kuće. Pogledaju se i naravno odu desno dužom putanjom. Tako da to je to, kao i ja. Lep parking, velik. Nadam se da je otvoreno da rade. Sad ću...
I evo ljudi, smestio sam se. Prvo vozim crvenu stazu koja bi trebala da bude sa više pravaca, malo šira. I jedno i drugo radi dugme ili samo jedno? Sad ću vam kažem, vi imate boost, ovo je rikvrc, ako bude bilo potrebe za rikvrcu, sklonite noge s pedala, držite zeleno dugme i dodajete gas. Okay. A ovo je boost, boost imate 5 sekundi po krugu, on funkcioniše kao nitro. Znači kad kliknemo imamo boost, kad pustimo nemamo. 5 sekundi po krugu, restart, to je na početku svakog kruga i možete da ga dozirate. Znači kad hoćete koristiti, jasno, da. ćete imati okolinicu koja će vam pokazivati koliko vam je ostalo u tom krugu. Super. I to je to. Hvala. Idemo. Opa, odlično. Grip je odličan. Sami koči u krivinama, to mi se ne sviđa. Sami koči.
Nadam se da je kamera radila je. Fenomenalno. Nije loše, ali samo evo, u krivinama im osjeća kao da sam koči. Bukvalno nigdje na kočnicu ne stiska. Evo, sve pod punim gasom. Odlično. Da, kao što sam i osjetio na crvenoj stazi u dve krivine zbog bezbednosti svi kartinzi imaju taj neki, ajde kažemo, safety braking u te dve krivine. Ajde probamo plavu sada. Hladne gume. Dobro. Ovdje, ostajemo ovdje. Pa uz ovo, da bismo ovdje izašli. Ok, mislim da kapiram polako. Odlično. Odlično drže gume. Nemam boost mi ne radi. Platio sam sa boostom. Ne radi opet boost. Treba mi boost. Malo sporije, da bi izašli brže. Nema kočnica, nema potrebe. Promašio sam ulaz u onoj krivini i uhvatio me splet krivina sa greškom. Sad je dobro. Odlično.
duboka greška. Duboka sam ušao. Evo, odmah niz krivinak za greškom. Dobro. Šteta što ne radi boost. Jedna greška, niz. To je taj. Da, loše. Sad je već dobro, ali sam prebrzo ušao i duboko me patio. I automatski pravim grešku u ove dve krivine ponovno. Ali nema veze. Ima dana za nek dana. Ovo je to. Samo da... Odlično. Idemo ovdje. To, ostani u strin, to. Idemo. Može. Malo pustim gas. To, mislim da je ovo odličan krug. I mislim da je ovo ispod 25.5. Ne, sad. Ovdje sam na izlazu pogrešio. Sad sam imao dobar izlaz, ali... Odlično. Loše. Loše. Dvadeset 5.3, 9. Šteta što mi boost nije radio, mislim da bi spustio vreme ispod 25 dobrano. Ali dobro, nije ni bitno. Odlična priča, 25, 1.68. Mislim da bi vozio i bolje da mi je radio boost. Nažalost, vozio sam i plavu stazu, nije mi radio boost iz nekog razloga, niti sam imao parametra na displeju. 25, 1.68, čini mi se da sam vozio. Ja sam zadovoljan iskreno. Posle 6 godina seo sam u karting, stvarno sam zadovoljan, a i srećan. Ništa me ne boli za sada, pa ćemo da vidimo. Više mi se sviđa plava, uža je staza, tehnički zahtevnija, ali baš po mojoj meri onako, legla mi je fenomenalno. Ljudi su stvarno prijatni, kulturni, jako ljubazni. Eto, desio se peh iz nekog razloga, neki tehnički problem pa mi nije radio boost iako sam ga platio. Ljudi su mi rekli da odem i da se javim na pult i da me čeka piće gratis, tako da svaka im čast. I sa tim pićem i bez pića stvarno je usluga na nivou i da i častim razliku koliko je taj bus, zaslužuju i više, jer su stvarno ljubazni, kulturni i sve na svom mjestu i lepo organizovano. Nadam se da će ovako da ostane uredno i kako treba. Pričamo dalje kad sedem na motor.
I evo ga ljudi, ostalo mi još jako malo baterije na GoPro kameri. Moram da kažem da sam zaista pozitivno oduševljen. Znači, vozio sam nekada evropsku endurance seriju kartinga po Evropi i Srbiji. U stvari, Srbiji nešto malo manje nego po Evropi. Nebitno. Stvarno sam prošao i vozio sam na raznoraznim stazama, ali ova je staza pa možda jedno od među boljima u Evropi koje sam ja probao. Nisam nešto pretjerano, opet kažem, ali ovog tipa u samom vrhu je po meni. Imaju dve, znači, staze. Crvena staza koja je brža i nije toliko tehnički zahtevna. Ima opcija sa i bez boosta. 1900 dinara je obe staze, znači se plaća 1900 dinara sa boostom. Boost se koristi 5 sekundi može se koristi po krugu kada vi hoćete. Kako se zove, nema ono punjenja u sljedećem krugu na kočenju i tako to, ne, nego je kako se zove 5 sekundi imate od prelaza startno ciljnog pravca. U tom krugu možete da koristite kada vi želite, kada stisnete. Na crvenoj stazi sam primetio da karting u dve krivine sam koči, sam usporava. Pitao sam ljude koji rade tamo na stazi, kažu da je to safety braking kada karting osjeti da u te dve kritične krivine se ulazi većom brzinom od 40 km/h. Karting automatski usporava, spušta brzinu na tih nekih maksimalnih 40 na sat kako ne bi došlo do nekog incidenta, ne bi neko izleteo sa staze ili tako nešto. U principu ni na jednoj stazi nije potrebno kočenje, makar eto ja koliko sam vozio nije neophodno kočiti, može sve eventualno na popuštanje gasa i lepim namještanjem za ulazak u krivinu može da se prođe. Da, crvena staza, kao što rekoh, kako se zove, izuzetno brza, šira staza, nije toliko tehnički zahtevna, dok je plava staza kraća, možda malo sporija, ali je vezan splet krivina. Ja sam imao, vidjet ćete, sigurno ću okačiti situacije gdje sam u nizu krivina u prvoj pogrešio i onda sam ceo splet tih krivina vozio grešeći. Kažem još jednom, vozio sam dva naša šampionata u Srbiji profesionalna kartinga, dve različite, ajde kažem, serije, i jednu seriju, to je Eto karting amatersku ligu, Beokart sam vozio. Također sam sa Beokartom bio učesnik i endurance šampionata za Evropu, u evropskom šampionatu. Jako lepo iskustvo. Nažalost 2019. godine krajem sezone na trci u Slovačkoj, endurance trku nije dugo trajala, mislim da je 4 sata bila trka. Uhvatila nas je kiša, noć, gume zasuvo, prestizao sam čovjeka za ceo krug, presekao sam u krivini preko idealne putanje, proklizao sam i možda sa nekih 50 km/h sam udario u bankinu za koje je bio stup i zaustavio se bukvalno u 0 km/h. Tim putem nisam ni bio svjestan da sam tada povredio 4 diska u vratu i 2 diska u grudnom košu, gdje sam morao da prestanem više sa tim takmičenjem, jer izuzetne dan danas imam bolove u šakama i rukama kako sam povredio kičmu. Sve u svemu fenomenalno. Imao sam čast da upoznam menadžerku staze, Tamaru, jako ljubazna gospođa. Eto, imao sam taj peh da na plavoj stazi mi nije radio boost, častili su me pićem i tom prilikom sam imao čast da popričam sa menadžerkom Tamarom. Izuzetno ljubazna, jako otvorena gospođa za saradnju, bilo koji vid, kažem, moram da napomenem da nije plaćena reklama, ali stvarno izuzetno ljubazna osoba i jako predosjetljiva. Tako da kažem,
preporuka je za sve koji žele malo eto i sa porodicom da ode van grada i da se druži malo sa svojom porodicom. Ono što nam danas fali dosta, to je da budemo sa svojim najmilijima. Evo šanse, evo prilike, znači tata ili mama, ajde kažemo, može svoje dete da provoza u dvosedu u kartingu. Također mogu da igraju sve ostale igrice koje imaju na raspolaganju, kao što je bilijar, talijar, hokej, tako nešto. I mogu da uživaju i da provedu dan zajedno. Prelepo. Jako, ja lično vidim jako veliku i uspešnu budućnost ovog Turbo Max, ajde kažem, kompanije i karting staze. Još jednom želim im svako dobro i uspeh i da ostanu što duže, da bismo imali gdje da se i provedemo malo i da se zabavljamo. Svaka preporuka, ko želi slobodno može da dođe da proba. Mislim da je i pristupačna cena za onaj kvalitet koji daju. Zaista raznorazne, da kažem tako, šklopocije sam vozio. Neću da kudim na kojim stazama u Srbiji, ali jako retko ćete gdje naći ovako ispravne i ovako dobrom stanju karting vozila i ovako da možete lepo da uživate. Preporuka stvarno, i ja ću sigurno doći još nekoliko puta i sa svojim prijateljima i sa porodicom, tako da preporučujem eto svima. Ne znam šta bi rekao više, mislim da sam nisam se pozdravio bratu, a krenuo da mi se javi čovjek, moja sramota. Kažem još jednom, staza fenomenalno, jako dobar grip, jako lepo drže kartinzi, dobre gume, fenomenalno iskustvo. Stvarno sam oduševljen. Toliko ljudi za danas, nadam se da vam se dopao klip i eto, ko želi može da se subscribe-uje, da šeruje, da lajkuje video. Svako dobro želim, pa se vidimo u narednom videu. Pozdrav!